Nemoj da pominješ Palanku, kako ste nas dobro. Bravo dečko. Jesi ti baš iz Palanke? Ne, ja sam iz Beograda, ali dve sezone ovaj već igram u Palanci. Ja sam tamo bio u vojsci. Nekada, davno. Kako se zvaše? Mikulja. Tamo neko brdo. Ne sjemo vreme, nije bitno. Dobrodošao u Pirot, igrao si ovde protiv nas. Jas. Igrao si dobro. Ovo je sad drugi neka priča, evo ga ovde piše fino 3-3. To mi je bila velika želja, kažem malo pre i njemu, Bjelici, da smo Raške, ja počeli tu priču mnogo ranije. Sad si ti novu u ovoj ekipi. Definisali smo ovu igru da je mnogo brža, da mnogo više traži, da je važno i da se skoči, da se šutne i ono kad se da koš pa da se menja. Kako se tu snalazi s igrom do sad? Pa pravo da vam kažem, ja mogu da kažem da sam nov u svemu ovome, nisam pa igrao to. Koliko ovi momci su igrali. Prošle godine sam tek počeo ovo da igram, svidela mi se igra, oni su me pozvali. Ti se dopao, možeš da odgovoriš obavezom? Fizički treba biti spreman, tako da trudim se. Ovi danas je tu na nekim mini pripremama, vam sve odgovara kako ide? Spremamo se, došli smo ovde pre dva dana malo da budemo bliže Nišu, pošto u subotu igramo turnir u Nišu, tako da ne moramo toliko da putujemo, da nam bude lakše da stignemo što pre. Da, imate 25 minuta. Sutra će na trgu biti dosta naroda, Raška kaže da je važan turnir. Jeste, važan je turnir, taj prvo mesto donosi nam slot za Challenger u Novom Sadu, tako da mi idemo da osvojimo to. Svaki Challenger je veoma bitan. Jeste, jeste. Dobro, sve ima svoje, u svakom slučaju jako je bitno da se ide dalje, a nama Piroćancima da se u Pirotu čuje što dalje. Tako je. Kako se dopao grad? Lep je grad, stvarno igrao sam ovde prošle sezone, video sam samo halu, sad sam ovde već tri dana. Kad se dođe na utakmicu? Jeste, jeste, video sam Kej, prošetao sam gradom, stvarno lep grad. Kej je fenomenalan, jeste, jeste. Centar fin. Super sve. Ovde je gradski stadion, tu se pravi otvoreni bazen, zatvoreni bazen, evo vidiš ova sve, tako da imamo uslove za sport. Još samo prevarimo decu da ostave kompjutere. To malo teže. To malo teže. Dobro, vidimo se sutra. Hvala. Ajde, samo napušte.